Ćao svima, moje ime je Miloš, svima poznati kao Melon, trenutno sam vlasnik Dotova Srbije. Ovom prilikom želim sa svima vama da podelim jedne jako bitne informacije iz IT sveta i našeg tržišta. Dotova Srbije je u prošlih, aj kako možemo reći, 6 meseci radila na razvitku LA Balkan Lige i svih naših eventova, tako što je kontaktirala sve domaće IT kompanije koje su dobile naš projekat. Ono što smo saznali to je da su naše zemlje, kako naša zemlja funkcioniše, tako se i bukvalno napajaju naše IT kompanije, što su naše zemlje prosto jednostavno kaže, piši propor, jer mi nemamo dovoljno budžeta da radimo takve vaše evente. I onda smo mi shvatili da nam uopšte nije ciljna grupa domaće tržište i morali smo da presečemo na neki način. Izgubili smo jako puno vremena i videli smo da nećemo moći da uspemo sa njima da napravimo neku vrstu saradnje ili tipa partnerstva. Ono što je jako dobro, to je da moj tim ljudi koji radi sales će se fokusirati u narednom periodu na evropsko i svetsko tržište, gde ćemo pokušati da stvorimo partnerstva i sponzorstva sa IT kompanijama, daćemo svoj maksimum, ali za to će nam minimalno biti potrebno od 4 do 6 meseci i to je jedan period gde ćemo baš dosta vremena izgubiti i morat ćemo baš da radimo jako ozbiljno na svemu tome. Ono što sam jako bitno želeo da podelim sa vama jeste da nije sve crno. Postoji mogućnost da napravimo Dota 2 LAN turnir od LA Balkan Lige sezone 2. Vjerojatno se pitate kako. U sve to potrebna nam je vaša pomoć i naravno podrška. Mi smo računali, ako se prijave 40 timova na LA Balkan Ligu sezonu 2, mi ćemo uspjeti da stvorimo jedan malo zbiljni nagradni fond pored miševa koje smo mi obezbedili za prvo mesto i samim tim otključat ćemo na neki način mogućnost da mi kao organizacija preuzmemo sve ostale stvari vezane za LAN turnir. Imamo trenutno dobre kontakte sa dosta poznatim igronicama po Beogradu širom Srbije i verovatno ćemo napraviti jednu dobru kompenzaciju sa njima i moći ćemo da vam obezbedimo na neki način prostor gde ćete igrati taj LAN turnir. Mi hoćemo da se ujedinimo i da svim našim snagama i dobrom voljom nešto zajedno stvorimo što jako dugo iščekujemo, a to je Dota 2 LAN turnir. Mi ćemo se potruditi da vam organizujemo što bolju Dota 2 žurku i druženje i mogućnost da svi prisustujete LAN turniru i da vidite na koji način sve to funkcioniše. Naravno, moći ćete da se upoznate sa svim igračima koji igraju taj LAN turnir, da se družite, da podelite svoje mišljenja, znanja. Ono što je jako lepo, pored svega toga, jeste da trebate da osjetite tu atmosferu. Zamolit ću sve ljude dobre volje koji su u mogućnosti da nam pomognu i da nas podrže, da posete naš website www.dotadota.rs i na dugme donaciju, doniraju koliko god mogu i koliko god su mogućnosti da nam pomognu da težimo ka cilju realizacije samog LAN turnira. Hvala vam puno, hvala svima unapred koji će nas podržati, srdačan pozdrav, čujemo se, vidimo se, ćao!